Da li si očekivala pobedu? Ne, nisam očekivala pobedu, ali moram pojasniti da je ovaj konkurs Brankova pohvala svetu sadržala 4 nagrade. 3 su dodeljivane od strane žirija, a jedna je bila odlukom publike. Drago mi je da obavestim naše sugrađane da su 2 nagrade došle u naš grad. Prvo mesto od strane žirije je dobio Hamza Halilović, a nagradu publike sam dobila ja. Te bih ovom prilikom želela da se zahvalim svima koji su glasali za mene. Da li je ovo tvoja prva nagrada na polju poezije? Ovo je moj prvi konkurs uopšte, te mi je jako drago da sam već prvog puta dobila neko priznanje, što naravno jednom umetniku jako, jako znači. Da li ćeš uskoro izdati svoju zbirku pesama? Nadam se da će uskoro moja zbirka pesama ugledati svetlost dana, što bi za mene predstavljalo veliku, veliku sreću i eto kao krunu nekog mini uspeha.